Ja sam dobio ispred aktiva profesora fizičkog vaspitanja nagradu, ne bi ja tako nazvao neku nagradu, nego jedno priznanje za uspeh koje su stvarila deca na takmičenjima. Ja sam jedan od profesora koji je dobio zahvalnicu, jer smo uspeli ove godine da pridobijemo, da motivišemo naše učenike i da ostvare plasman pre svega na najvišem rangu, odnosno na republičkom takmičenju. I igrom slučaja desilo se da ove godine je najuspešnija godina za nas od kako radimo u školi, da se poseti ta drastična razlika naše škole i drugoplasne škole koja je na toj listi. Sredenani su uspesi na opštinskom nivou takmičenja i napravljena je rang lista, gde je osnovna škola Luka Ređić daleko ispred ostalih škola što se tiče sporta. I ja sam deci na tome jako zahvalan i ponosim se njime jer smo uspeli da napravimo jednu atmosferu i pokažemo da učenici daleko mogu više nego što su sami mislili.